Opšti cilj programa je unapređenje kompetencija stručnih radnika u sistemu socijalne zaštite za umanjivanje efekata stresa na poslu i prevenciju profesionalnog izgaranja, takođe uzrok i mogućnosti za prevenciju na ličnom i organizacionom nivou. Ovo je za nas važna tema. Dobro je poznato koliko su pomagačke profesije generalno u riziku od sagorijevanja. Danas imamo gošću iz Beograda, to je naša koleginica koja je inače socijalni radnik, psihoterapeut, ona se bavi ovom temom i ovo je inače jedan od akreditovanih programa u Zavodu za socijalnu zaštitu u Beogradu. Generalno za nas je negdje važno da prepoznamo koji su to izvori stresa za nas i kako da negdje sami preveniramo to profesionalno izgaranje. Ja mislim da je ovo generalno važna tema za sve profesije, jer je prosto ovaj današnji negdje način poslovanja takav da svi trpimo veliki pritisak i mislim da je negdje za profesionalce generalno ovo važna tema. Posledice dugotrajnog bivanja pod stresom su iscrpljivanje i opadanje ukupne funkcionalnosti organizma, što rezultira smanjenom efikasnošću. Smanjena efikasnost znači smanjenu uspešnost u postizanju zadanih ciljeva, što ponovo stvara stres. Takav ciklus dugoročno slabi imunološki sastav organizma i vodi ka bolesti. Najgore je kada on postane hroničan, ističe Iva Branković, porodični psihoterapeut. Kada se dešava stalno, kontinuirano i kada ljudi jednostavno nemaju mogućnost da se oporave od stresa. Kako mi reagujemo na stres? Tako što doživimo neku tešku situaciju, ceo organizam, naše psihičko i mentalno stanje se malo poremeti, onda se vraćamo u ravnotežu. Hronični stres znači da smo stalno izloženi nekim izazovima, rizicima, telo, naše psihičko stanje ne stiže da se oporavi i onda dolazimo u rizik od onoga što se zove profesionalno izgaranje. Pomagačke profesije, s obzirom na prirodu posla, a kad kažem priroda posla, mislim i na rad sa teškim životnim situacijama, jel, ljudi sa kojima mi radimo, ali mislim i na nedostatak resursa i na sve teškoće, jel, sa kojima se svakodnevno suočavamo, uslovljava da su pomagači pod posebnim rizikom od profesionalnog izgaranja. Profesionalno izgaranje je drugačije od svakodnevnog stresa, zato što ono podrazumeva, pored nezadovoljstva, pored zamora, i još jednu dimenziju koja je jako važna, a to je negativan stav koji se razvija prema korisnicima i prema ljudima sa kojima radimo, a onda i prema samom sebi. I to uslovljava da profesionalci budu, to smo svi ponekad videli kada dođemo u kontakt sa pomagačima, da budu onako pomalo cinični, da imaju jedan smisao za humor koji možda nije primeren situaciji, da kažu pa dobro, ovim ljudima onako nema pomoći. To nije zato što oni nisu dobri ljudi ili zato što neadekvatno rade svoj posao, nego zato što su zbog stalne preplavljenosti stresom, oni došli u situaciju da se na taj jedan malo adaptivan način brane od te jako teške situacije. Zato je važno da na tome radimo da bismo prosto pomogli ljudima kojima pomagači pomažu, a da bismo pomogli i samim pomagačima, jer takav stav na kraju vodi do raznih psihosomatskih problema. Može da dovede do određenih bolesti koje su uslovljene takvim stanjem u fizičkom funkcionisanju, kao što su kardiovaskularne i razne druge bolesti, a može da dovede i do ozbiljnih problema u mentalnom funkcionisanju, kao što je depresija, anksioznost i tako dalje. Profesionalno izgaranje dovodi do toga da ljudi često odsustvuju sa posla i samim tim narušavaju radne procese, što predstavlja veliki problem za sistem socijalne zaštite. Zato je jako važno da se profesionalno izgaranje takođe nastaje postepeno. To nije nešto što se, jel, kao neka druga bolest ili sindrom sa čime se jednog dana probudimo. To je, kako mi koristimo onu, verovatno na svim prostorima, onu metaforu sa žabom koja se lagano skuva pa onda ne zna kad je skuvana. Tako i ljudi dođu u stanje profesionalnog izgaranja, ne mogu ni da ga osveste, treba i malo vremena. Zato moramo da radimo na tome, da obezbedimo neku vrstu podrške pomagačima, da oni budu svesni procesa u kome su i da eventualno pomognu sebi kako bi to prevazišli. Jedan nivo rada je individualni nivo, kada možemo sami sopstvenim razmišljanjem, različitim aktivnostima sebi da pomognemo. Još važniji nivo je u organizaciji, jer mi sada znamo da profesionalno izgaranje ne nastaje zato što mi radimo sa teškim životnim situacijama korisnika, nego zato što radimo
bez dovoljno resursa i u lošim uslovima. Tako da, eto, mi ćemo danas ovde raditi na individualnom nivou, probat ćemo da naučimo neke veštine i tehnike, da sebi pomognemo da se izborimo sa stresom, a nadam se da će se ovo ovako malo i šire čuti, pa da ćemo moći da radimo i na nekim organizacionim nivoima, jer to je posebno važno. Stres može uticati na sve aspekte našeg života, uključujući i emocije, ponašanje, sposobnost razmišljanja i fizičko zdravlje. Nijedan deo tela nije imun, zato se ljudi nose sa stresom drugačije i simptomi se mogu razlikovati i biti nejasni. Psiholozi kažu da od kada se probudimo, stres već tada nastaje. Mi smo stalno izloženi stresu, ali je jako važno i, kako da kažem, to je, normalna je to stvar i čak i pozitivne stvari u životu. Kažu da je najstresniji period u životu porodice kada dođe mala beba. Jel, to je najsrećniji period, ali najstresniji koji prosto izazove velike promene. Jako je samo važno da mi imamo resurse i da možemo da se oporavimo od tog stresa, da nam se dešavaju lepe stvari i da su nam okej, jel, uslovi u kojima radimo. Napravite promene, prekinite s nekim aktivnostima koje nisu nužne, a koje su postale opterećenje. Promenite raspored obaveza na poslu ili kod kuće. Primenite redovnu i odgovarajuću prehranu, izbacite ili smanjite uzimanje kofeina, nikotina i šećera. Bavite se telesnom aktivnošću radi održavanja telesne kondicije. Osigurajte redovni raspored odmora i dovoljno vremena za spavanje. Ako možete, promenite samu stresnu situaciju ili svoj odnos i pogled na nju. Usvojite nove veštine komunikacije i pregovaranja.